Mirković se razvodi. Gledali smo skupa kola, uživanje, dvorac. I pošajte sve šta je sve ispričalo. Sve to bilo, šta će dalje biti, vidjet ćemo. Već 3 godine ne žive zajedno. U razgovoru jednom prije 2 godine na Jahorni sam saznao da ne žive zajedno. Tada sam u razgovoru sa sinom saznao mnoge neke stvari, ali kao obično možda bi to novinar iskoristili, ja nisam. Šutio sam. Krivo mi je kada se neko rastaje. Dragana, želimo ti sreću dalje, a vi sad sve poslušajte, pogledajte i zaključite ko je ovdje u pravu i ko je predao razvod. Ono vrijeme kad se vaš četvero pojavi, to je... Petoro, ko je bio prije? Sinan. Ja Sinan, da, ne, naravno i Sinan, ali kad se pojavite u to vrijeme, to je bilo... Pa dobro, nema šta, mislim, meni je sad neprijatno da ja pričam da. O tome. Ne, bilo pa ne, stvarno... evo, ti si nam gost, nema. To je, ti ne ove... možeš da veruješ šta je bilo. Sinan je imao najveće hitove, dobro. Što govorimo o Južnom vetru. Da. Ja sam samo 5 godina provela u Južnom vetru, nisam ja puno, ali bez obzira pamtim taj period kao jedan od onako lepih i kvalitetnih perioda mog života. E, kako onda moram te prekinuti? I sad je to sve glamur, ovo ono, i pojavi se... muž i odvedete u dvorac, kako sad iz tog svega u dvorac, kako to sad, kakav je to prelaz bio u životu? Da ti kažem nešto, nije on mene odveo u dvorac, nije, dobro. Ne, odveo me u stan. Aha, dobro, ja sam, to vidiš, dobro, ja mi to ne znamo. Da ti kažem nešto, ja sam iz prelepe kuće koju sam ja napravila, dobro. U Beogradu, otišla u Beč u mali stan. Eto da ima, idemo dalje. Da se razumemo, to je bilo iz čiste ljubavi i mnogo sam rizikovala, to dobro. Moram da priznam, mnogo sam rizikovala time. Ne znam da li bi se neko usudio na mom mestu, pazi, budeš najveća zvezda u Srbiji, na primjer, i odlučiš se odjednom da sve presečeš, oceliš da. Se, odeš, napraviš pauzu 4 godine, pazi, u mom poslu, to je... nezamislio, napraviš pauzu 4 godine, veruj mi, znaš kakav rizik, nemaš pojma, ali ne znam, ja sam se tako osjećala, ono, Bog me nagradio posle toga, kakav dvorac, 50 kvadrata, samo tako, veruj mi, znači, smeh živi, ali ne, meni to nije ništa značilo, meni ni dan danas ne znači ništa, meni kad kažu ono kao, jao, imaš dvorac, ja mogu da pričam o tome kao, imam jednu lepu istorijsku i kulturnu vrednost, a ne materijalno gledano. A onaj, kako onda već otišla si na zapad i sad su pošao je taj svjetski jet set. I kažu kada, da, i onda to druženje sa tim jet setom, ti neki novi običaj, kako je to sve ono kroz tebe? Pa znaš kako, to je jednostavno, eto, dogodilo se, znači nikakva namjera, ništa, prosto se dogodilo, upoznali smo takve ljude, ja imam puno prijatelja koji nisu tako poznati javnosti, kao na primjer Michelle Adams koji je vlasnik Fashion TV-a i tako dalje i tako dalje. I onda ti kad si u tom nekom krugu, automatski to nekako dolazi kao normalno. I onda se Van Damme pojavljuje! I onda, i on, ono, da, pojavio se Van Damme, ono, odjednom čovjek je toliko zavoleo Tonija i mene, ne znam ni ja, iskreno ponekad se pitam zašto. Ja lično verujem da je zato što je on shvatio čovjek da tu ne postoji nikakav interes. Znači, zašto bismo mi, kakav mi interes imamo da se družimo sa Van Damom, ja nisam glumica, ne treba mi. I tako da, ono, stvarno smo se jako zavolili i ono, družimo se fenomenalno, čak smo i na odmoru bili leto zajedno u Monte Carlo, znači haos, nisam... A ja, u Monte, ka? A ti memo, unosi paštete, idi pokoj, ja, dobro, ajde. Da vam kažem nešto, memu uopšte nije loše, nemojte da vas zavarava, pusti ti to, opasan je naš memo, da. E, tako da, ne, lepo nam je, eto, i upoznala sam jednu divnu ženu, glumicu također svetski poznatu, Jill Hennessy, ona je tako jedno divno stvorenje, naravno Van Damme je divan, on je moj prijatelj iz njih, samim tim ne bih se družila sa njim da nije super čovek.
ali Jill je nešto... A zašto je plakao Steven Seagal onda kad niste se sa njim družili, bio ljubomoran na Van Damme, kako to sad? I on je, Steven je išao onda na istočni Tajland da primi tu neku energiju, vibru, da i on dođe, da osjeti i čuje do Dragane Mirković i čuje njen glas, ali... Znači je Memo, ti si stvarno hit. Da Dragana Mirković razvodi od supruga Tonija Blejića nakon 24 godine braka, šokirala je javnost, posebno jer su važili za jedan od najskladnijih estradnih parova. I dok su svi mislili da Dragana živi život kao iz bajke, ona je zapravo prolazila kroz pravi pakao. Pevačica ističe da njen odnos sa suprugom već duži vremenski period ne funkcioniše i da njih dvoje ne žive zajedno. Ona je tokom jučerašnjeg dana izdala zvanično saopštenje za medije koje vam prenosim u celosti. Kao neko ko je čitav svoj život zasnovao na iskrenosti, osjećam moralnu obavezu da se danas obratim celokupnoj javnosti. Sa žaljenjem moram da vas obavestim da sam predala zahtev za razvod braka. Već dugi vremenski period moj odnos sa Tonijem nije više ono što je bio. Sve to vrijeme mi praktično vodimo odvojene živote i ne živimo pod istim krovom. Uprkos svim nepomirljivim razlikama, zarad dobrobit svoje porodice i zato što sam tako vaspitana, učinila sam sve da spasim zajednicu koju smo nekada imali. Međutim, s vremenom je taj jaz postao sve veći i shvatila sam da veću štetu činim svojim najmilijima, ostajući na silu u nečemu što odavno ne funkcioniše, nego staviši tačku na naš brak, rekla je Dragana i dodala. Ja svakako ostajem dosledna svojim principima, svom načinu života, kao što ostajem verna svojoj porodici i svojoj publici. Prema Toniju ću uvek gajiti poštovanje kao prema ocu svoje dece i nekome sa kim sam provela mnogo lepih godina. Zbog svega toga, ovo je moje jedino obraćanje povodom svega. Medijima se zahvaljujem na dosadašnjoj saradnji. Molim vas da poštujete ovu odluku i da ne povećavate težinu trenutaka kroz koje cijela naša porodica prolazi. U nadi da ću vam se sljedeći put javiti sa mnogo lepšim vestima, unaprijed se zahvaljujem na razumevanju. Bila je iskrena Dragana. Ali to nije sve. Ono što niko ne može da veruje jeste, kako su mnogi nazvali, sraman potez Draganinog muža Tonija. Naime, on je godinama smišljao plan i tragao za idealnom lokacijom na kojima se tajno sastajao, pa i živeo sa svojom ljubavnicom. Kako je otkriveno, Toni već neko vrijeme živi na čak dve tajne lokacije. Jedna od njih je Hrvatska, u kojoj provodi mnogo vremena. Naime, Toni je u drugoj polovini 2023. godine pazario ogromnu vilu u Opatiji. A kako je tada naveo, reč je o novoj biznis rezidenciji. Međutim, upravo u njoj se, kada tamo boravi, baškari sa novom, znatno mlađom izabranicom. Vila poseduje bazen, nalazi se na uzvišenju, pa je pogled koji se iz nje pruža itekako moćan i zadivljujući, a opet daleko od gužve i radoznalih pogleda. Mnoge Draganine kolege, među kojima je i Jelena Karleuša, šokirane su ovim sramnim Tonijevim potezom. A Dragana je čak nedavno, iako je već razvod bio izvestan, iz poštovanja prema Toniju odložila svoj dugo najavljivani koncert u Štark Areni nakon što mu je preminula majka Marta. Inače, Dragana Mirković je ne samo najuspešnija, nego i najbogatija umetnica u regionu. Ovo su priznali i brojni svetski sajtovi koji su vrednosti njene imovine procenili na preko 100 miliona evra, a predmet razvoda je dvorac Ebenfurt koji se procenjuje na preko 50 miliona evra. Televizija Dem Sad, kao i televizijska zgrada u Požarevcu, ali i vozni park u vrednosti od preko 5 miliona evra. Pre više od decenije bračni par kupio je fabriku automobila Maybach Coupe, koji je i dalje u njihovom vlasništvu. Ono što je jako zanimljivo u cijeloj ovoj priči jeste da Toni, posle Draganinog saopštenja o razvodu, je izbrisao svoj Instagram profil. Verovatno kako bi sakrio lokacije, ali svoje slike koje ne tako često kačio. Od njega nema ni traga ni glasa, a na novinarske pozive i poruke ne odgovara. Da li će ovo biti najskuplji razvod u istoriji naše estradne scene, ostaje da vidimo. Indira, divno se vidjeti, vi ste, čini mi se, lepši nego ikad. Koja je vaša tajna? Pa zadovoljna. Šta vam daje? Zadovoljna u životu. Male stvari čini čoveka srećnim. Vi ste uvek nekako srećni, pozitivni. Ja se izvinjavam sad, direktor Iskrane, koji hrani sve ove studente. Tako, drago mi je. Drago mi je, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Koju ćete pesmu prvo zapevati? Jel April, naravno? Pa April, mora bude prvi April, pa zbog aprila ja sam ovde. April i bit će tu još. Nisam ja samo pristala da bude April, nego sam želala da ih obradujem
i sa Zmajem i sa Biosim i drag, zato što ta deca to zaslužuju. I dve muzike toga dana, mogu ti reći. A kako je došlo poziva? Pa evo, sve ste se lako dogovorili. Organizacija Studentskog centra 4. april je poslala meni mail i na društvenim mrežama su mi predočili da je, a recimo prethodnih godina su mi stizale video snimci kako studenti se vesele i kakav je praznik i svečanost uz moju pesmu April. Ja sam bila iznenađena nevratno koliko je to, kakva je to euforija, energija. I kada sam ove godine dobila poziv, da li bi ja došla da lično otpevam tu pesmu na ovoj večeri kada su svi tu zajedno, ja sam rekla da. A nema vas previše u medijima, su vam dosadili možda mediji, novinari, paparazzi? Ne, niste vi meni dosadili, tamo vam posla. Mi smo nekako vezani jedni za druge i to je lanac prosto. Nego ja godinama i bitisanjem na toj karijeri, sceni, prosto dođe do presasićenja kada poželim da se povučem i da imam neki svoj mir, jer ja sada volim da odmaram, da meditiram, da onako živim relaks. Prosto mi je to, traži moj organizam to i onda mi je drago što vi to razumete i što ste prihvatili me tako kako. Naravno, volim uvek da vas vidim i čujemo. Lepo, da, i uvijek će biti toga, ali dozirano, prosto je nekako u takvoj sam fazi života. Jel pratite ovo sad najaktualne dešavanja oko razvoja Dragane Mirković, Harisa Džinovića? Jel imate tu neki komentar? Prošli, iako sam ja sada došla iz Australije, bila sam i totalno sam se isključila iz svega i prosto ja sam osoba koja ne volim ni da čitam, ni da pratim, ni da budem obaveštena o nekim teškim i nekim situacijama koje nisu baš lepe da se čuje. Posebno kada to čuješ za neke svoje drage osobe i koji su tebi onako bliski. Mnogo mi je žao evo, što se to sve dešava, ali ja ne mogu tu suviše da ja bilo šta kažem. Oni najbolje znaju kroz šta prolazi, ja samo želim da ishod bude dobar i po roditelje i po decu i po upravo ljudi koji se razmišljaju. Lepo bilo u Australiji. Divno, sjajno. Tako recite, da bih ostala tamo. Sigurno mi je drago što toliko mladih sad došlo vas sluša. Da. Šta je to što... Velika čast mi je. Šta je to što ima u vašim pesmama da vas svi vole, sve generacije? Dušu i emociju. Emociju, dušu i energiju niko ne može da zaustavi jer to ima svoj protok i svoj put. Dakle, kogod pokuša da to zaustavi, ne može jer to su stvari koje su nevidljive, neopipljive. To prosto uđe. Takve su moje pesme. Hvala puno. Dragana Mirković pre tri dana saopštila je da se razvodi od Tonija Bjelića nakon 24 godine braka. Dragana važi za srčanu osobu, o jednom od posljednjih intervjua pre razvoda o suprugu je govorila sa manje topline. Kod nas nije bila stvar klasične ljubavi, koliko stvar želje za decom i porodicom. U meni je postojala ogromna praznina. Nije kao da sam imala 20 godina pa da nisam morala da razmišljam o potomstvu, nego sam imala 32. Vapila sam za porodicom. Bitno mi je bilo da ne bude niko iz posla, istakla je Dragana jednom prilikom. Maltene ništa o njemu nisam znala. Svidelo mi se kako razmišlja. Dopao mi se više kao čovek. Nisam se ja nešto najstrašnije zaljubila. Bitno mi je bilo da to bude nešto normalno u mom životu. Nisam htjela da mi muž bude zvezda, rekla je tada pevačica. Mnogo se trudio da me osvoji tako što mi je pokazivao kakav je čovek. Time me je kupio jer je samo time imao i da me kupi, zaključila je Dragana sa osmehom za Ekstra FM, aludirajući da tada Toni nije bio imućan. Oglasila se i Jelena Krleuša. Razvod Dragane i Tonija glavna je tema javnosti u protekla dva dana. Mnoge kolege oglasile su se javno i uputile reči podrške Mirkovićevoj, a među njima je i njena prijateljica Jelena Krleuša. Naime, nakon što je na svom Instagramu podelila story na kom je napisala jasan stav vezano za ovu situaciju, Krleuša je pored snimaka na kojima Dragana priča o njihovom prijateljstvu podelila i fotografiju na kojoj je pisao njen citat. Najbolji savjet koji mogu da dam ženama kada je reč o muškarcima koji ih ne vole i ne poštuju, otimaju i glume i ludilo, pustite ga da ode. O da, pustite ga da... Život nekoj drugoj, pisalo na storiju koju je Jelena podelila.